Sedi, Pantiću. Ja bih radije sedeo u svojoj kancelariji, ako može. Neće da može, Pantiću. Suspendovan si. Je li to zato što sam slučajno zagubio dokumenta? Da li je slučajno ili namerno, Pantiću, to će da ispitaju određeni organi. Da ih nisam možda prodao? Možda, Pantiću. Ja neću da govorim na pamet. Ali ćeš da laješ okolo. Pantiću, ti već imaš jednu opomenu pred isključenje zbog vređanja rukovodeće kadra. To si mi ti napakovao. A sad ću da ti napakujem isključenje. Zbog što si upropastio preduzeće. Ja upropastio preduzeće? Ti, Pantiću. Pa ti si nas doveo do prosjačkog štaba. Bola bre ne znaš da ubodeš. Ne možeš da telefoniraš dok ne gurneš prst u uvo. Pola familije si zaposlio preduzeće. Kad tebe vidim odmah se setim Darwinove teorije. I za uvredu s tog Darvila. I za to će da odgovaraš. Pa dobro, šta ti hoćeš od mene, Šojiću? Trećinu. Kakvu trećinu? 10 milijarde u devizi. Šta je to? A otkud ti znaš da ima toliko? Brzo broj. Hoćeš trećinu? I onda? Onda ću ja da poturim svoje lidje. Sad ću da svalim na ove Singapurćane i doviđenja. Pa ti si veliko đubre. I to đubre sam u stanju da progutam samo ako nađemo zajednički jezik. Ti si najveći ološ. Vređaj, Pantiću. Samo nemoj da pređeš određenu granicu, jer ja sam ovlašćeno lice. Ti si lopuža! I tu lopužu ću da progutam, Pantiću. Pa to su tuđe pare, Šojiću. Pa velike pare su uvijek tuđe, Pantiću. Tuđe! Ja ću da ih vratim, ja sam pošten čovek. To je lepo, Pantiću. I treba da budeš pošten. Ne treba ići u krajnost.